Helanke, kratke suknje, popularne crop top majice, dugački nadograđeni nokti ili šorcevi. Slika je koja se može vidjeti u mnogim srednjim školama, a ništa bolje nije ni među osnovcima. I dok je nekada bilo nezamislivo da neko u školu dođe tako obučen, danas je to redovna pojava. Iako svaka obrazovna ustanova ima pravilnik o oblačenju, retko gde se poštuje. Kako bi se uveo red i đaci dolazili u školu pristojno odeveni, često se spominje uvođenje obaveznih đačkih uniformi. Stoje za i protiv argumenti za nošenje uniformi, jaki su jedni i drugi. Oni koji su za smatraju da je dobro da se učenici identifikuju sa školom, da je bezbednost mnogo jača i bolja, jer onda tačno možemo da prepoznamo onoga ko nije negde u kolektivu i škola, takođe i van škole lako mogu da se identifikuju učenici koji su iz određene škole, tako da su to neki argumenti za. Takođe, možda ih i više usmerava ka učenju i ka boljem ponašanju ta uniforma, jer nekako kad uđete, obučete tu uniformu, odmah imate neku viziju o školi. Danas je potrošačko društvo razvijeno, moderni trendovi su različiti i onda obično se deca više pripremaju šta će obući za školu nego što se bave učenjem i ponašanjem u školi. Tako da ima i toga. Često dok dođemo i do učenika i do roditelja i do te svesti šta treba da se nosi u školu, šta ne treba, šta je kratko, šta nije kratko, šta je prigodno, šta nije, jer mi smo svi različiti, negde i to argument za ne bi imali tu dilemu. E sad ima i ona druga strana, da se mi kroz oblačenje, kroz garderobu izražavamo, da je to kreativnost, da je to samopoštovanje, da je to individualnost, da je to različitost, i da je opet negde isputavamo ako im to uskratimo. I đaci koji bi trebalo da budu korisnici upravo pomenutih uniformi imaju podeljena mišljenja. Nosim školsku uniformu jer nije fer, mislim, neka deca nemaju odeću da nose u školu, a neka deca imaju previše para pa dolaze u tako obučenje. Ne bi nosio zato što... Ne znam, ne volim uniforme. Mogle bi se nositi školske uniforme, ali nekada i nisam baš za to, zato što nekad želim da obučem nešto što se meni sviđa. Pa ja jesam zato što ponekad nemam šta da obučem za školu. Mislim, imam, ali ne mogu da se odlučim. Podsetimo, đačka uniforma se u osnovnim i srednjim školama u bivšoj SFRJ koristila od 1950. do 80. godine. Bila je jednostavnog kroja i teget boje u formi mantila ili tunike, ali su je svi nazivali keceljom. A da li će ovo ponovo postati praksa i da li će školska uniforma opet biti obavezna baš kao nekada, ostaje da vidimo.